spirita. Ovo je građan spirita. I ja se pitam, i ja se pitam. Dobroveče, dragi gledaoci. Moje ime je Ana Wolf, a vi pratite podcast Građanski ritam. Tema večerašnje emisije je žene u odlučivanju ka pravednijem društvu. Moja gošća večeras je Ljiljana Nešić, aktivistkinja, dugogodišnja aktivistkinja u borbi žene protiv, borbi ženama protiv nasilja i predsjednica upravnog odbora ženske organizacije Žene za mir. Dobroveče Ljiljana i dobro nam došla. Ti si poznata kao neustrašiva, o tebi se priča da si veoma hrabra i da si neustrašiva. Pa ja bih te zamolila da kažeš nešto o sebi, otkud to ljudima da tako nešto čuje o tebi. Dobroveče Ane i tebi i tvojim i vašim gledaocima. Hvala što si me pozvala i dala mi priliku da govorim u vašoj emisiji Građanski ritam, koji je jako prepoznatljiv u gradu Leskovcu i drago mi je da postoji jedno takvo udruženje koje želi da čuje i reči nekih aktivista koji su negde svoj život posvetili aktivizmu, pa ja nekako kada me pitaju da opišem sebe, ja uvek prvo kažem aktivizam je sastavni deo mog života i to je negde moj lični identitet. Uprkos činjenici da je stvarno prošlo 30 godina bavljenja aktivizma i mog aktivističkog delovanja, ja još uvek trajem i nekako nemam još uvek nameru da odustanem od aktivizma i borbe za ženska ljudska prava prvenstveno, iako su ljudska prava univerzalna, ali negde ja sam svoj aktivizam i svoju borbu za ženska ljudska prava nekako se deklarisala u tome. I na kraju, mislim, u ovim teškim vremenima u kojima živimo, negde heroji se ne rađamo, se herojimo, nego nekako postajemo heroji u nekoj svojoj zajednici i budemo negde prepoznatljivi. I meni je drago da si me tako lepo predstavila. Negde sam na sebe preuzela neku veliku odgovornost, to je da se borim za mir i slobodu, za svaku građanku i svakog građanina podjednako, jer negde sam shvatila da mi najbolje možemo sami sebi da pomognemo, znači to je nešto što mi odlučujemo kako ćemo i na koji način da kreiramo svoj put ka nekom pravednom i boljem društvu, a očigledno je da što više govorimo o aktivizmu, što više govorimo o borbi i u tome istrajemo i istrajne smo toliko godina, negde nasilje imamo osjećaj da raste i da je u porastu. Da, to sam htela o tome da pričamo, pošto nam se bliži dan žena, pa želela bi da ga predstavimo na onaj drugi način, da vidimo onu drugu medalju i šta u stvari to predstavlja. Znači, hvala ti što si pohvalila naš podcast i baš je lepo da možemo da pružimo priliku svim aktivistima koji imaju nešto da kažu, a i takako imaju nešto da kažu i jako su zanimljivi za mnoge građane koji nemaju o tome gde da čuju. Ja sam htela sada da pitam ovako, zašto po tebi, znači da kažeš, da objasniš građanima, zašto je u stvari bitan taj imati ženski pokret, imati žensku organizaciju i zašto je bitna rodna ravnopravnost? I još bi te zamolila da objasniš šta je to rodna ravnopravnost, onako ukratko o tome, jer koliko puta, svaki put pokušavamo da objasnimo, nekako to drugačije se gleda i sad je ok, žene, želite rodnu ravnopravnost, ajde sad žene, vi cepajte drva ili nešto radite, taj neki muški posao i tako dalje. Znači, to nije ono što je rodna ravnopravnost, pa te molim da samo još jednom to nekako razjasnimo.
Pa naravno da ravnopravnost se ne ogleda u fizičkoj snazi između muškaraca i žene. Rodna ravnopravnost znači da smo svi jednaki i da imamo jednake mogućnosti bez obzira na pol. Jer mi između pola, mi se samo razlikujemo od muškaraca po polu. Mi smo žene, one su muškarci, a rodna ravnopravnost nije negde tu da bi mi merili snagu koja je jači i da bi imali podelu uloga. Prosto, svi smo ravnopravni, svi imamo jednaka prava, svi imamo jednake mogućnosti. Iako živimo u 21. veku i negde smo podmakli od onog vremena kad su neke naše prethodnice, aktivistkinje se izborile za pravo glasa žena, za neka ljudska prava, negde se stiče utisak da smo mi negde stalno negde na početku i da stalno nešto pričamo, da nas optužuju pa šta sada žene više hoće. Da. Nećemo ništa, mi samo hoćemo da budemo ravnopravni u ovom društvu, da možemo ravnopravno da donosimo odluke, da budemo saslušane, da se naša snaga i energija negde vidi u ovom društvu. Mi želimo da budemo podjednako plaćene za rad. Vi znate da žene nisu jednako plaćene za poslove koje obavljaju, isto sa muškarcima, da žene imaju mnogo manju zaradu, da žene mnogo više rade, jer žene ne, pored toga što rade, u instituciju u kojoj radi, provedu 8 sati na poslu, žene i dalje nastavljaju posao u kući, brinu o porodici. Znači, to je sve negde uloga patrijarhata koju još uvek ne možemo da iskorenimo u ovom društvu. Ono je prisutno, prisutno je u porodici, prisutno je u društvu u kome živimo, prisutno je u institucijama u kojima radimo, prisutno je pa čak i u nekim organizacijama u kojima delujemo i dajemo neki svoj doprinos, ipak ta neka muška moć i nadmoć da su žene manje važnije, da ono što one kažu je manje bitnije. Mislim, prosto mi samo tražimo da budemo ravnopravne članice ovog društva, ništa više od toga. Da, ja sam recimo lično doživela kada sam bila mlađa, da primetim tačnu razliku kada muškarac nešto kaže, pogotovo u politici, da se drugačije shvati, sagleda, a drugačije kada žena kaže. Nekako je to kod nas i dalje ta neravnopravnost u tome, pa i u politici jeste, kažu, kvota je pomerena, sada ima više, ja mislim, od 40% žena, ali to nisu žene koje su se same izborili ili dozvolili im, da kažem, dozvolili im, znači imali jednake mogućnosti da se izbore, da dođu do nekog vrha, nego su to uglavnom žene koje su postavljene opet od strane muškarca. I zato se nama nekako tu ništa ne menja. Mi imamo ministarke, imali smo, znači, premijerku i dalje je sad imamo, ali opet se tu ništa nije promenilo. Ajde nešto o tome, ako možeš i ti da nam daš neko svoje mišljenje. Ja ću opet da se vratim na ta ljudska prava, jer kada bi nas moje prethodnice, aktivistkinje, koje su delovali u prošlom veku, čule, a to su Klara Cetkin, Roza Luksemburg, kad bi mogli da vide šta se dešava u našem društvu, one bi bile jako ljute, jer smo mi negde dozvolile da to što su se one izborile za neka naša prava, država uporno pokušava da žene i tu neku žensku moć skrajne sa čak i sa političke scene. Tačno je da mi imamo na papiru i ministarke i premijerku koja se čak i izjasnila kao LGBT osoba, kao lezbijka, međutim ja ne vidim da je ona nešto učinila ni za obične žene, a posebno ne za grupaciji kojoj ona pripada. Tako da sve te žene koje sede na nekim pozicijama, one nemaju moć, to su žene koje uglavnom slušaju šta im muškarci kaže, odluke, i oni mene tu deluju kao, da, to su osobe koje su političke podobne, koje u stvari negde meni to liči da one nemaju svoje mišljenje, već da moraju da
slede mišljenja svojih partijskih kolega, opet muškaraca, i prosto one su tu samo broj, zato što je to, eto tako, država odlučila, zato što postoje zakoni, zato što je to negde napisano i propisano. Ova država Srbija ima sve zakone, potpisala je mnoga međunarodna dokumenta, ispunila sve kvote, međutim u praksi to baš i ne izgleda tako. To se vidi u svakodnevnom životu, to se vidi u skupštini, to se vidi u institucijama, to se prosto vidi gde god se okrenemo, da i dalje vlada ta moć muška nad ženama. Ja mislim da su žene jako pametne, ja mislim da kad bi žene se bavile ozbiljno politikom i kad ne bi samo bile politički podobne, nego kada bi mogle da kažu svoje lično mišljenje i da imaju tu moć da iskažu ono što njih tišti i muči, ja mislim da bi ovaj svet bio mnogo lepši i mnogo bolje i bezbednije mesto za život svih nas, mislim tu i na muškarce i na žene, jer negde žene potpuno, ne drugačije, ne mogu to da kažem da je drugačije, ali nekako zato nas i zovu nežniji pol. Mi više promišljamo, mi više merimo, skockavamo i prekrajamo šta bi bilo dobro za našu zajednicu, a to radimo zato što imamo porodice i zato što smo mi negde tu neke žene koje brinu o porodici. Pa mislim da bi žene mnogo, ne ove žene političke, naravno ne mislim na njih, nego mislim na obične žene. I to je ono što mene zabrinjava. I to je ono što ja ne vidim žene na lokalu koje su uključene u mesnim zajednicama. Ja ne znam da na teritoriji Jablaničkog okruga postoji jedna mesna zajednica gde je predsednica žena, a niti ih vidim na tim sastancima, tako da mislim da je to potrebno jednoj lokalnoj sredini, i mislim da bi sve te opštine i svi ti krajevi bili mnogo korisniji ovim društvu i da bi negde mnogo bolje funkcionisale kada bi žene bile uključene u nekim najobičnijim svakodnevnim dešavanjama. Prosto da ih pitaju šta je to što je potrebno vama ženama. Nas niko ne pita šta nam je potrebno. Da, to jeste problem. Veliki broj žena, recimo, i nema ni vremena, i onda i one same kažu brinu o starim ljudima, brinu o deci, brinu o kući, imaju posao, i onda nemaju ni vremena da se dosta toga bave. Ali si lepo rekla, treba neko da dođe da ih pita koje je tvoje mišljenje, šta ti misliš da je dobro za naše naselje, za naše selo ili bilo šta, koja je tvoja ideja, šta bi tebi olakšalo i tako dalje. Mislim da je to potrebno, u stvari, ne moraju one same da dolaze, nego da se samo jednostavno pitaju na neki način, kao što je bilo ranije zbor građana ili tako dalje, na neki način da budu malo više uključenije. A ne samo kada su izbori, pa se onda tada svi sete i žena, generalno i svih ostalih, ali ovako ne. Mi smo i jesmo negdje izborile za mesto za stolom. Ima nas. Ali to je, mislim, toliko simbolično. Skoro sam čula negde da je neko pričao, žene u politici su fikusi. Ja ne mislim da je to tako, da prosto samo ne mogu da dobiju, da se izbore sa tim da prosto daju svoj doprinos. Ne mogu da se izbore sa tim da budu saslušane i da ih neko pita. Ili da ih ozbiljno shvate. Ili da ih ozbiljno shvate. To je negde, sve je to napisano jako lepo. Grad Leskovac ima strategiju razvoja, grad Leskovac ima potpisanu povelju o rodnoj ravnopravnosti. To među prvima. Tako je, grad Leskovac ima, država Srbija je potpisala i ratifikovala Istanbulsku konvenciju. Grad Leskovac
I ljudi koji sede u tim telima bi samo trebali da pročitaju Istanbulsku konvenciju. Tamo sve piše. I trebali bi stvarno da sednu i da nauče. Ništa više od toga. To nije tako obimno, to nije tako. Šta je to što je ženama potrebno? Šta je to što bi... Kako bi žene u stvari trebale da budu deo ovog društva? Ne da budu samo mesto za stolom, mesto u skupštinskoj klupi, već i ono šta je to kako žene vide razvoj Srbije, razvoj jedne opštine, razvoj jedne lokalne sredine. To se ne dešava. To se ne dešava, one su tu da podignu ruku, već na donešenoj nekoj odluci i one su tu samo da bi trebale da podignu ruku i da se to izglasa. To nije dobro. To nas ponovo vraća, ja nikako da se izborim sa tim patrijarhatom, da sam ja sam rodila dva deteta, i muško i žensko. I negde sam, mislim da sam uspela u tom roditeljstvu, zato što podjednaka prava u porodici imaju i to žensko dete i to muško dete. Tako da mislim da tu veliku ulogu igraju žene prilikom vaspitavanja svoje muške dece. I mislim da su žene negde, mislim da će zbog ovog aktivistkinje da me ubiju, ali ja mislim da su žene onako dobre čuvarice patrijarhata. Pa jeste, evo zato sam i rekla, uglavnom, jednostavno, lakše je nekada da kažem, ma ne mogu, ja nemam vremena, ali ima pozadina svega toga. Neko je i nju naučio da tako kaže. Verovatno je to sve dolazi od vaspitanja, ali sam, kao što si rekla, sam institucije naše, pa grad Leskovac, nije samo dovoljno da se to potpiše, treba da se pročita. Ja se sećam, kada sam bila na jednom seminaru, bio je jedan film, sigurno se ti sećaš, u Švedskoj jedna opština i sad tamo u Švedskoj otprilike 6 meseci sneg. Znači, tokom godine i oni su, kaže, kako uvesti rodnu ravnopravnost samo preko odluka, kako, samo više sagledati nekog drugog. I sad oni su doneli odluku, jednu odluku, pošto su primetili da jako puno žena strada, da kažem, strada, slomi preko cele godine, slomi kuk, slomi nogu i tako dalje. I jako velike troškove su imale zdravstvene nege. I onda su po strategiji seli i videli da nešto tu mora da se promeni. Šta su oni promenili? Oni su promenili samo tako čišćenje snega. Prvo se čistila ulica, a onda su promenili ne. Prvo ćemo da čistimo trotoare, zato što je veći broj žena koje ide pešice, vodi decu u vrtić, u škole. Prvo su, kaže, očistili trotoare, pa su onda posle toga krenuli u ulicu. Oni su za godinu dana, posle te njihove strategije, shvatili da su u budžetu, pošto je smanjen bio broj, da kažem, tih koji su imali, koji su padali ili lomili nešto, znači, smanjili su broj para, da kažem, ne broj, nego smanjili su budžet za davanja i budžet im je bio, neka cifra je bila pa negde više od milion dolara ili evra je bio veći u budžetu, samo zato što su tu odluku doneli da kako će sneg na koji način da čiste. I to je meni bilo jako zanimljivo, taj film. E, to je u stvari rodna ravnopravnost kroz opštinu, kroz neka odlučivanja i kroz neke odluke. Jer samim tim bilo koja odluka da se donese treba da se sagleda i da vidi koja će grupa biti oštećena najviše time, pa i makar i jedna participacija, povećati jednu participaciju, koja će grupa biti oštećenija, i to treba sagledati, te neke stvari. Ali nadam se da neko može da razume. Meni je žao što nisam dobila taj film da pustim, nisam mogla da ga nađem na netu da pustim kroz podcast, ali dobro, drugom prilikom. Nekom drugom prilikom, naravno. Htela sam još da te pitam, da kažeš nešto, vi ste imali neke vaše, da kažem, kroz projekat, akcije ili ovo, obilazili ste žene u ruralnim sredinama, pogotovo one žene koje su preko 65 godina. Pa da li možeš nešto više o tome da kažeš, u kakvom su one situaciji i ko brine o njima i tako, eto,
da i njih spomenemo, pošto znam da im je jako teško, pa bih želela da ti nešto kažeš više o tome. Poslednje dve godine smo negde sve aktivnosti bile usmerile na bezbednost žena u javnom prostoru i bezbednost žena u ruralnim sredinama. Celu prošlu godinu smo negde proveli na terenu da dopremo do što većeg broja žena koje žive u ruralnim područjima i došle do jedne bolne istine i do jedne nove grupe žena koje su diskriminisane, a to su žene 60+, 65+, koje žive u najzapačenijim delovima Jablaničkog okruga, žene koje su zaboravljene vrlo često od države uvek, seti ih se samo pred izbore, kada je dođu da im podele neku humanitarnu pomoć, neki paket, ali vrlo često su zaboravljeni i od svoje dece, jer su deca prosto napustila svoje rodne krajeve i otišli negde da sebi obezbede svoju životnu egzistenciju. I to je jedna jako tužna slika. I mi se ovdje, ako živimo u gradu, vrlo retko pitamo za bilo šta i za mišljenje i koje su to naše potrebe. Njih apsolutno nigde niko ne spominje. Njih apsolutno niko ne vidi kao celinu ovog društva. Njih apsolutno, to su nevidljive žene. I to je jedna nova grupa višestruko marginalizovanih žena koje su potpuno nevidljive. Mi znamo žene žrtve nasilja, mi znamo žene Romkinje, mi znamo žene osobe sa invaliditetom, žene koje su nepismene, ali žene koje žive u tim ruralnim sredinama su potpuno nevidljive za celo društvo u celini. Zaboravljene. Prosto zaboravljene od svih. Država ih se seti jednom godišnje ili dva puta, ne znam koliko, u poslednje vreme imamo svake godine neke izbore i tada dođu da ih pitaju za koga će da glasaju i podeli im neku humanitarnu pomoć. Uslovi u kojima one žive i borave, pritom žene nemaju mobilne telefone, nemaju mrežnu pokrivenost, apsolutno nemaju kome da se obrate. Mnoge ambulante koje su njima bile dostupne u nekom bližem mestu pri nekoj opštini su zatvorene, one više ne mogu da odu kod lekara, pa vi imate opštinu Bojnik, pa vi imate... Nemaju, znači tamo nema dece, nema škole, nema apsolutno ništa. Mislim, prosto, to je jedna žalosna slika Srbije koja se nigde ne vidi, dok nama svi pričaju kako trebamo veštačka inteligencija, digitalne platforme, da se informišemo. Mislim, naša država uopšte nije transparentna za sve građane Srbije. Transparentna je samo za IT pismene ljude. Kada ja pitam gde mogu da dobijem tu informaciju, oni mi kažu pa možete na internetu. Koliko mi imamo nepismenog stanovništva, to je ogroman procenat. Ja sad ne bi baratala podacima jer nisam sigurna da nešto ne bi... IT nepismeno. IT nepismeno. Znači ja sam doživjela da mi smo u 2021. godini radile obuku za žene u vanrednim situacijama u kriznim područjima. Uslov donatora je bio da mi to radimo preko Zoom platforme. Mislim, ja stvarno morala da kažem da treba da se izmeste iz udobnih fotelja, da se sklone sa interneta i prosto da dođu i da se prošetaju i da vide kako žene žive u crnoj travi. Žene nemaju čak ni mrežnu pokrivenost u svim delovima, imaju samo jednu mrežu, ja mislim da je 6.3 i 6.2. Znači, da bi obavile najobičniji telefonski razgovor, one moraju da nađu neko mesto gde ima mrežna pokrivenost. Te žene nemaju ginekologa, te žene nemaju stomatologa, te žene nemaju pedijatra, majke koje imaju malu decu, one nemaju pedijatra. To nije slučaj samo sa crnom travom, to je slučaj sa medveđom, to je slučaj sa bujnikom. Znači, čak i kada se razboli, ako nema ko da je doveze, a ona živi sama, ona ne može da... Ako vam kažem da smo prošle godine radili istraživanje, jer smo promolivisale
vodič kroz proces zdravstvene zaštite žena. Ako sam rekla, od 46 ispitanica koje su učestvovale u fokus grupi, 35% nema zdravstveno osiguranje, nema zdravstvenu knjižicu, zato što živi na selu i ima neko malo parče zemlje, ona je stara i ne može to više da obrađuje, ona zemlju ne može da jede, ona ne može da ostvari zdravstveno osiguranje zato što nije platila porez. A ona ne može da plati porez zato što je nezaposlena, zato što je nevidljiva, zato što nema sredstava, zato što nema novac. Zato ne bi trebalo da reši žene koje su već u politiku i na političkim položaju? Pa trebalo bi. To su političke odluke koje bi trebalo da se promeni, znači da bi ovaj... Zato sam i rekla, mi smo jesmo izborile za mesto, stolicu za stolom, ali se nismo izborile za naša prava. Naš zakon kaže da svaka žena na teritoriji Republike Srbije mora, svaki građanin, ne samo žena, svaki građanin mora da ima zdravstveno osiguranje. To nije slučaj. Znači, te žene postoje zato što nisu platile porez, one ne mogu da imaju zdravstveno osiguranje. To je jako tužna slika. To je prosto nedopustivo da mi pričamo o nekim velikim Expo 2027. Milijarde. O milionima, bilionima, avionima i kamionima, a da pritom znamo ili smo otkrile da postoji te žene koji itekako mogu da daju doprinos, jer te žene su negde bile početnice koje su nas odgajale, koje su nas izvele na put, koje su nam spremale hranu, koje su nam donosile mleko, pravile sira, nismo imali markete, imali smo pijacu i te žene su, nosile smo pletenu odeću, nosile smo sobne pletene patike. I to su neke žene koje jesu dale negde doprinos da ovo društvo poraste, a sada su potpuno nevidljive. Ja bi se nadovezala na taj problem i evo na neki način da apelujemo i na odbornice, na poslanice da prouče malo ovaj problem i da vide ako nekom odlukom ili promenom zakona ili aneksom pomognu tim ženama da postanu vidljive. Ja bih stvarno voljela da se to dogodi. I drugo što bih voljela, to je da odbor za rodnu ravnopravnost koji je postojao i bio aktivan do 2019. prosto obnovi neku svoju ulogu. Tu nije mnogo što šta učinjeno, ali su bar žene pokušale nešto da urade, da to prosto ponovo zaživi i ponovo imamo neku saradnju, jer ujedinjenim snagama smo uvek jače, jer odbor za rodnu ravnopravnost ne podrazumeva jeste da tu sede političarke iz različitih političkih partija, ali u odboru bi trebalo jednoglasno da donose odluke i negde prenose u Skupštini šta je to što je potrebno ženama da slušaju glas žene. Eto, to je moj apel da to telo, taj odbor za rodnu ravnopravnost ponovo zaživi, uradi ponovo strategiju, pozove ženske organizacije koje će uvek da im budu podrška u onome ako nešto im je potrebno nešto, da pitaju, da zajedničkim snagama eto uradimo nešto za grad Leskovac i za žene koje žive u ruralnim područjima i za žene koje su nevidljive, iskrajnute i prosto neprepoznatljive u ovom društvu. I ovo je konkretan problem na koji smo ukazali upravo sada. Zašto marš, a ne cvet? Pa ja sam jako ljuta. Zato što smo negde dozvolile da nam 8. mart svedu na pomamu za poklonima, na pomamu da ne zaboravimo neku i na pomamu da žena ženi poklanja nešto. 8. mart je sve, samo nije to. Meni je stvarno muka kada vidim karanfile, kada sretnem žene koje taj dan proslavljaju, pa su lepo obučene, doterano, to jeste ženski dan,
hvala mojim prethodnicima, aktivistkinjama, ponovo im se zahvaljujem što su prosto se izborile za taj ženski dan. Ali sam, ponovo ponavljam, ljuta zato što smo dovele da 8. mart bude to, a ne ono što u stvari znači. I ja bih vašim gledateljkama i svima onima koji se, svim ženama i svima onima koji se osjećaju kao ženom, poželela srećan dan slobode i ravnopravnosti, jer negde sa jednom porukom, i mislim da je to jako moćna poruka, a to je: ako žene stanu, staje ceo svet. I ja duboko verujem da je to istina i da bi stvarno svet stao kada bi žene stale. Hvala ti, Ljiljana, ovako lepo i da kažem, čestitki. I to je znači marš, revolucija, borba za prava. Neću žene ružu, se bore, hoću da. Revoluciju. Žene se bore ne samo za sebe, da se razumemo, žene se bore za dobrobit svoje porodice, za dobrobit svojih muškaraca, za dobrobit svoje dece, celokupno društvo. Da. Dragi gledaoci, drage žene, pre svega, srećan vam praznik. Ovako, želim da vam ovaj dan bude neki podsjetnik na sve što su žene do danas postigle, ali i na neki način posticaj za dalje šta bi sve mogle da postignu u društvu, i to je nekoj borbi ka pravednijem društvu u kome ćemo svi živjeti ravnopravno, bez predrasuda i diskriminacija. Neka vam ova poruka kroz ovaj podcast bude na neki način podstrek da volite pre svega sebe i da se borite za svoje mesto pod suncem, ali svakoga dana, ne samo tokom 8. marta. Budimo ponosne na sebe i sve što smo postigle, a još više na ono što ćemo unapred postići. To bi bilo sve za večeras. Prijetno. Ovo je građanski ritam. I ja se pitam, našla si ozbiljno bitan, ovo je građanski ritam, našla si ozbiljno bitan, i ja se pitam.